Halo. Brate, šta biste vi pidi ili koku, koja vam je razlika, brate, i to? Ako može da pričate o tome, na primu. Pa ja ne bi znao stvarno. Kako šta? Ja trenutno ne bi nijedno prej popio pivo i popušio jednu cigaru. Ne, brate, šta ti je bolje? Kad bi morao... Šta ti je bolje, brate, reci mi. Kad bi morao da probam drogu, mislim da bi probao kokain. Da, da. Ako bi se drogirao kokain bi uzimao. Da, da. Ja bi neke pečurke uzao, brate. Je, da, realno. Pečurke. Ne, brate, imaš pečurke, brate. Reci mi, šta je bolje, speed ili kokain? A šta ti više voliš, Murad? A, kaže speed ili kokain, pa kontakt kokain, brate. Crack kokain. Zašto? Wow. A šta ti kažeš, brate, šta je bolje? Zato što nema spida u filmu Scarface. Isključio. Kaka je juca. Brate, ne znam. Moram da zložiš, brate, u tri rečenice, brate, ko sasad da radiš? Uvod rada da je zaključan. Moram konstantno da radim speed ili kokain. Ne, moram. Da. Moraš. Moram. Pa doniraj, Rode, malo tamo. Pojačaj sa donacijom, Rode, pa će biti svega, baju. Šta god ti hoćeš, ovo? Koji god hemikali. Ovaj brat zove se after od subote, ja mislim. Brat je jedan dan u prošlosti. Dobro, to je to. Ovaj nije vratio sat, sinoć, vratio dan, sinoć. Da, brate, vratio se sat. Rekao dan, vratio sat, brate. Ovaj me lozi. Aj, živjeli, braćo, moja dobra, neki sa srećom, novi se zori, jaki ste, veliki ste, ovo je nedostajalo, na ovom nebu, internet naš. Na ovom domu ćemo interfonu, stvarno, brate. Uvek ste bili veseli posle pauze, jebate, znaš. Da. Ovo je brat u 30. danu, brate. Bukalo, da. Daje sebi 30 dana. Brat, daje sebi 30 dana. Pita nas za savjet, ko? A jesi ti bio tu bura za bombardovanje? Gde jesi ti bio za bombardovanje? Na afteru. Šalim se, izvinim, brat. Brat, si dobar lik. Ništa, brate, ste priškali u gaće, pazi. Ja sam tad imao 11 mjeseci, te bra, ja sam bio u bolnici koju su pogodio NATO bombardovanje, razumeš? A ti ti si bio u toj bolnici? Ja sam bio u tom trenutku, brate, tu i ona se pogodio. Srodio. Ja, čekaj, rađao si se tad ili si bio samo kao tamo? Koliko si imao godina? Brate, imao sam 11 mjeseci kako pogodili, brate, vamo, Dragiša Mišović, brate, bombu. 9 mjeseci? Kako sam, ono... Tvrda priča, brate. O. Drago mi je da si preživao, brate. O tom što zvuči kod imaš 45 godina. Brate, meni! Jo, je bio Joker, brate. Smrt. Verovatno ima veliki... Ako ne hoće, čekaj, ona hoće. 25-0-21-24-7-35-0-21. Ove XXL kokice su 120 dinara, jesi ti imao? Brate. Brate, van je u vanci. Dobro vas, brate. Šta? Molim me. Jesi ti car dušan? Brate, van je u vanci, brate, Kosmaj. Tonina, tebra, vam se vamo, pijamo, cirkamo, celo veće ima i kudu. Ja ništa ne razumijem, šta rekao? Dođite ovamo, pijamo, cirkamo, imamo gudre. Imamo. Ajde, gde ste vi, dajte nam adresu, sad ćemo doći. Mislim, nemoj da ti adresu. Nemoj dati adresu. Nemoj adresu da daš, ali pošaljite nam u privatni inbox. I tu smo za neki desetak minuta. Samo da nema riba, brate. Ako ima riba, nemojte. Ne dolazimo. Brate, ima i dešaka ko će za haraš, brate. Neću. Neću bukvalno. Ništa onda, brate. Samo spika, ništa seks. Samo za nizu, brate, jeba ta drutej. Da, hvala ti, brate. Hvala ti, volim te. Ljubite, brat, hvala ti na pozivu, samo kidajte, možda i dođemo, posle pošalju inbox. Da, pošalju inbox adresu. To je vaše mišljeno, Andrew Tate, brate. Da. Znači, zesna na levo. Prvo, Niđa, pa Joca, pa rođeni, da ispišu ko njihovo mišljenje o Andrew Tate. Pa sad smo pričali, brate, malo pre smo to rekli. Pa jebemo mater, malo pre smo pričali o tome, jebote. Nema uslova. Ovo je jedini. Pazi, možda ovo je ono... Bože mi pomiluj, brate, u detonu. Molim?
Ja ništa nisam razumio, zašto mi se ovaj vodine, ne, izvini, brate. Gospodi pomiluj, gospodi pomiluj, Bože blagoslovi. Gospodi pomiluj, gospodi pomiluj, Bože blagoslovi. Hvala ti, brate. Hvala ti, brate, zove divan kontakt. Svako ko pozitivno utiče na Jocu i to tako. What the hell, oh my god, no way, yeah, yeah. Pošto mi je ulovna bezveda. Dobre, makar nema kjera, pičkova. Ili imate kerove neke tamo? Nema. Dobre. Ej, pet friendly smo danas. Ovi su isto od subote. Hvala, brat. Hvala, braćo, hvala, braćo, lijepo s toga. Ko tim, ja vas, ali ste komplet lepinje. Ovo ja sam te pozdravili. Šta je to, brat? Yes, I need you.